Kako si lazite vam? Molim? Kako si lazite vam? Aha, pa... Pa kad pre propade, kad su ga radili? Pa jesu, nemam pojma, izgleda mi da je kao kvalitetan materijal. A bolje se držite za ogradu? E pa dobro, dobro. Uveč, ono, u stvari ja uveč kad je mrak, kad je mrak, ja vam... A imali, radili ova svetla? Ova svetla radili? A, pa rade, ali ima jednu tu, jednu sredinu, jednu tamo. Da, da. Hvala, polako sam. Dobro. Samo polako. Ovo je izdržalo, ali ovaj prvi sloj ga nema. Više nije asfalt. Kako se ovo zove, ne znam. Uhu. Polako. Ovo je malo bolje, ali ispucalo već. Ovde po stazi nema svetla, ima gore. Nadam se da svetli. Eto, to je to.